Gospodine gradonačelniče, nalazimo se na sanitarnoj regionalnoj deponiji, još jedno javno preduzeće koje realizuje niz investicija, vrlo vrednih investicija. Konkretno, ovde se radi o drugoj ćeliji tela deponije. Vi ste razgovarali sa direktorom, ovde sa tehničkom službom, pa evo da čujemo o kakvoj je pre svega značaja sve ovo što se radi. Pa ja mislim da dosta odgovorno razmišljamo i radimo. S obzirom da smo počeli, evo kao što smo i došli da vidimo, rad na drugoj ćeliji deponije, a prva je još uvek u eksploataciji, bit će sigurno još par godina u eksploataciji, ali mi ne želimo da nespremni dočekamo taj trenutak kada više nećemo imati mesta za propisno skladištenje otpada na teritoriji Pirotskog okruga i zato već sada razmišljamo i počeli smo neke aktivnosti na formiranju nove ćelije buduće deponije. Konkretno ovde se sada radi betonsko armirani kolektor koji ide po sred, da tako kažem, buduće deponije. Mi se nalazimo na dnu prostora koji će za nekih 10 godina biti prekriven otpadom, naravno na propisan način. Ovde tek treba da se uređuje zemljište, da se sređuju zemljani radovi. Ima velika količina zemljanih radova, koliko mi je direktor rekao, nekde 140.000 metara kubnih će ovde biti sklonjeno zemlje. Negde 135 metara tih betonskih kolektora će se ovde ugraditi i naravno očekujemo da ovde bude spremna ta faza za deponovanje otpada negde 2022-2023. Do tada bi trebali da uradimo i ono što dalje nameravamo, a to je linija za sekundarnu separaciju. Već su obavljeni neki razgovori sa Ministarstvom ekologije oko podrške za izgradnju sekundarne separacije. Ona bi trebala da smanji količinu deponovanog otpada za negde 20%, samim tim znači da će ovaj prostor da se produži njegov životni vek, a pored toga i sekundarna separacija znači neki dodatni prihod za samu deponiju. Ja se nadam da ćemo do tada realizovati i drugi projekat, a to je izgradnja kompostane, dakle da sav biljni zeleni otpad takođe koristimo za proizvodnju nečeg korisnog kao što je đubre, odnosno pravo đubrivo, ne đubre, nego pravo đubrivo za neke baštenske namene, đubrenje zelenila i tako dalje. I to su nam planovi. Mislim da su početak, da je početak realizacije 2018. a da gledate tamo 2023. u četvrtu godinu prava stvar. To znači da nećemo angažovati sredstva iz budžeta grada Pirota i budžeta ostalih opština, nego da ćemo pokušati da prihode koji se ovde ostvaraju na regionalnoj deponiji upotrebimo za dalje investicije. Da nećemo dizati kredite, da nećemo tražiti neke druge izvore finansiranja za samo telo deponije, nego da ćemo se truditi da poboljšamo prihode na drugi način, kao što sam već rekao, sekundarna separacija kompostana. I ja želim da pohvalim direktora, zaista ima dosta aktivan pristup, ima dosta ideja i evo on će reći, ovde ćemo, zahvaljujući donaciji Slovačke ambasade, uskoro postaviti jednu modernu meteorološku stanicu i nadam se da ćemo ostvariti saradnju sa Hidrometeorološkim zavodom Beograd, pa ćemo konačno na vestima moći da vidimo kakve su vremenske prilike u Pirotu, da ne bude samo zastavica u Dimitrovdu, nego i u Pirotu. Pokušat ćemo posle naravno i sa većim novinskim agencijama da Pirot na taj način svrstamo u pregled kakvo je vreme u Srbiji, da znamo i Pirot. Nije to jedina namena, još je važnije da pratimo hidrometeorološke prilike, dakle i padavine, i vetar, i temperaturu na samoj deponiji, jer od toga zavisi mnogo toga šta se ovde radi. I procedivanje otpadnih voda, i prerada otpadnih voda, i tako dalje, i tako dalje.